joj. Aj, joj. Gledaj, ja da se uvati. Ne, ovo zašto se uvatiš. Ne, ovo zašto. I šta sanjao ves? Baš mu te nešto. E, sanjao sam. Da biste razumeli težinu ove reakcije, moramo... Ljudi kontate, znači Tesla je veoma unikatan auto, svi žele da ga vide po prvi put, obično su reakcije jako zanimljive, zato smo iznenadili Vesića i Gucinog vrata. Uživajte. Tesla ima određene prednosti sa autopilotom. Nemoj mene, bre! Imam jedno pitanje za tebe. Kakav je osjećaj kad sediš u autu sa dva youtubera koji su 5-6 godina dali sve od sebe, smišljali ideje, snimili preko 1000 klipova, montirali, ubijali se i ti uzmeš, izbaciš prvi klip, imaš 120.000 pregleda. Da vam kažem to. Kakav je osjećaj? To je, brate, isti osjećaj kao da sam hakao sve subscribere i rekao, ljudi, dođite vamo da gledate ovaj klip. Morate mačka. Problem kad imaš Teslu, došli smo na punjač da napravimo auto dok idemo tu nešto da pogledamo. Zauzela dva auta koja nisu električna. Boli njih dupe. Šta kaže? Kaže, jubike. Baš hoću da upoznam ti ljudi, kažem ljudi. Why are you running? Ovo je neki opasan kjer. Predator. Ujeste. Ima komandu za da... Neće, ne rad. Nije sam uparkirao, Nikad ne je, mi nekako. Možda električni auto stvarno, a mi ne znamo, znaš. Možda neka veze Tesla. Osuđuješ stvarno bez veze. Start, 1, 2, 3, moraš karticu neku da privučeš. Jel da, malo, ajto već. Sad sam malo jeli na brzaka, idemo pa direkt kod Vesića. On inače stalno govori, kod mene možeš dođi bez da se najaviš. E, Veski, gde si čovječ? Alo. Alo? Čujem te, alo. Alo. Jel me sad čuješ? E, sad čujem, sad to ti je taj tvoj Xiaomi. Nemoj me diraš Xiaomi, ja sam kliknuo slučajno mute. Ništa komplikovano. A to sa carinom nema cimanja, ja? Pa ima. E, a šta ti radiš, gdje si ti? Kući sam. Aha, dobro. Kući. A ostao ti još 300... A, stićemo lagano, nemoj se nervirati. Šta si nervozio? Moje. Jel imaš nekao range anxiety, što kažeš? Nema. Nikada? Ne, ja bi čak i volao da mi se to desi, da mogu da snimim. Ooooo. Pa si sljedeći. Ima neki klon. Pa si sljedeći. Či gledaj, obrate. I dedu prepozna i semafor, ne mogu da veruje. Kad si se ti naviku na Tesla, da vam kao si bio poznao, ok, evo sad će normalno auto. Pukti pa, realo vremena. Ja sam se odmah navikao, iskreno. Baš ono, ko da sam nekad vozio Teslu u nekom prijateljnom životu. Hoćeš snimamo 24 sata u Tesli, jedan klip. Može. I sljedeći nedje snimamo klip 24 sata u jugu. I ti voziš. Idemo u zapadanje, ja kao aj snimam par kadrova s dronom da imamo kao ono vozimo auto. Ja mi je palo na pamet, aj sam popre na krvu da Goca vozi, a ja snimam s dronom. Let's go! Mamma mia, mamma mia, mamma mia. Vidi, ako umrem, Tesla za vas ide. Ozbiljno! Goco 120 sat vozi. Kako bi vam siguranje objasnio? Nema šta se brineš, Goco vozi drugi put u životu. Ovo ti je posvećan čovjek za YouTube. Napred ceo krug na kružnom toku da bi ja snimio da smo stigli u Pade. Kući je dobro. E, Veske, jesi živo? Evo, malo da. E, sad imam nešto, koji sna? Izađi spre kuće, nemoj gledat kamer, samo izađi spre kuće. Vesić spava, e? Koč. Idu rikvrc. Ne toliko brzo, vokta. Gde si, Veske? Ćao. Nero, šta ti je vukti? Ćao, Adam, drago. Gledao sam tvoj video, gledao sam pola, znači vrh. Šta čekaš? Ja sam malo dremao. Prolazim. Hlad. Ne rad. Ne hlad, ti rekao hlad. Nije hlad, ja mi si joj hlad. Ovo je najveća sela. Gledao, kad se ugojio tako, šta je ovo? Jel imao ga auto pranje, ne? Šta se dešao? Nero, vrate. Ajoj. Gledaj, ja da se uvati. Ne, ovo znaš da se uvati. I šta sanjao, Veski? Baš mu te nešto. E, sanjao sam.
jedna prilika od onog Jaguara, kad sam trebao da uzem ručice da se približim, to mi je baš da, ono bilo. Da, da. Imaš kočnicu? Čekaj, da. To. Aha, on te sam namoči kako ja vozim, kako ja vozim. Aaaa, najbolj. Ovo mi je čudno, bukvalno, jako mi je čudno. Ko karting? Samo ide 260 sat. Kad ti voziš ono drugačije, da, skroz osjećaj, ono, zašto ti znaš da ćeš ovo zaći sve. Probaj ovaj autopilot. Evo, zove ti autopilot, pusti sve. Pusti nogu, dole. A kako ono, ovaj, prati te bele linije? Da, prati bele linije i bele auto ako ima ispred. Što sad zaustavlja? Daj gas, zabrasi gas. Aha, što zaustavlja auto, vrate, ne voziš ga. Wow, ono, pa ne, znači auto je vrh, ono, ja kad sam gledao klip, ono, meni je, sve mi je bilo jasno, ono. Kako je dobar pojas, brad. Povuci ovo kako je fino. Dođi, na. A, onako, tako smut, je dobro. Onako. I onaj tvoj video baš je dobro prošao. Aha, da, brate. Baš je ono super. Lijep, znači jako lijepo, ali jako, baš sam ukrašenio. Bilo mi ovo čudno kad si me za drugi put je skulja, on zna, znao sam da si... Zna. O, brati, koje muke. Kako je dobar, bok, pošto zalazio sam. Znaš kakav kadar, Goca je rekla, už sad smo na dijeti, koji je četvrti dan, Goca, da? Peti dan smo na dijeti, Goca je rekla, ako ne možemo da smršamo, nikad neće moći da kupimo Tesla. Pa moraš i evo, 5 dana jedemo našako striktno i fino. 5 dana. Ako budem smršao, verovatno će imati i Tesla. Ja ne bi dopustio da se ovo desi što ti ovaj čovjek uradio ispred. Dobra, brate, to je naš. On sad ima kompleks, jedan bolji auto. Nemaš, brate, nemaš. Jel ti možda uradiš kako je autopilot? Dva put na dole. Jel ti možda uradiš ovo? Nije se ne vraš. Jel on može ovdje uradi? Upadaju! Ili bilo gdje drugdje u svijetu. Evo vidi, gledaj. I kantu je prepoznam. Gle vesiću, vesiću. Gle babu. Gle babicu, brate. Ćao, baba. Deco, ako imate Teslu, nemojte ovaj izgledati. Deco, baš da deca imate. 0,0001% naše publike se relate. Jel ovo prvi Tesla upadaju? Jeste. Jeste, a? Jeste. Mira, jesi ti prvi put upadaju? Ko je već? Ovo reći! Kako ti dobro stoji, siće? Šta da ga mi hvala već? Stoji dobro. Čem ti je sve? Stoji jedan. Stoji jedan. Stoji jedan. Kako kad je... Mira! Uraz, večeras ti dajem, ti se vratim u BG. Taman za moju sahranu. Upao da je mama ubija odmah. Uraz, za sahranu, šta ko ćeš sahranu imaš? Nemaš pojma, brad. Na YouTube sahranu live. Ja ti pevam ja, brad. A velik je ovako, auto izgleda tako malo. A vidi ovaj džep, ovaj ovde. Vidiš kako kukla lujka, brad. Jel mogu ja da stanem u gepek? Ti Nera možda sigurno da... Ja mogu da stanem, pošto ja malo čovjek. Da li možete zajedno stanete? Jasno, možem noge se brve. Čekaj, pravo. Gde je to čuveno dugo? Vidjet ćeš. Ne može izađe, sidi. Ne mogu da uđem, ne mogu izađe. Kako bilo? Odlično, odlično, ves između nogu. Ljudi su me svi pitali baš za obična tičnica, evropska. Tek. Šuko. Je li ima varničenje neko, ono kao... A piše koja... Evo, 16 sati nam treba. 16 sati da se napuni. Au, brate. 13 sam te. O, kreće. Oj, vrti li vrti, brate, sunce. Čekaj. Gasi kao ga vrti. Reakcija Vesića na Teslu i reakcija Amila na Vesića u kuću. E, gde je onaj Lego? Oj, joj. Podigneš, se otvore vrata. Kao ono. I uplaši me, brate. Viš kako je napravljen, ima mehanizam kao kad propadne da ga on uspori. Sad sam ga pustim. Aaaa, lijepo se zakoči. Lego setu, 3000 i koliko? 3231 i fali jedan deo. Fali jedan deo? Jedan deo je fali. Šta falilo? Jest, ova plastika je falila i onda sam stavio ovako na sredini. Aha, ovo je falilo. Nemoj zezati. Nema, znači nema šanse da sam izgubio, znači sve sam ovdje radio na stolu i da je palo naš video, mislim, nema fali jedan deo. I se napunilo išta sad kod Vesića? Pa mislim da je 11 km. Au, vrat. Moraš da pojačaš veske. Nije, 21. 21. A, malo se deka. Vruć kabela. Veske, slike se iz Instagrama, piše, prodao sam golfa. A, pola. Malo opasno, od tih strana. Ne znaš da otvoriš? I don't know. Kakav je? On je dobro. Ruž. Malo tu dobro zašao. Šta? Šta se desilo, druž? Levo. Levo. Ne!
Verujte mi, nije bol jedini koji si zanadio na Teslu. Upravo smo saznali da ne možemo da dođemo do BGA. Jojš. No stres. No stres, guys. Gurat ćemo, gurat ćemo. Gurat ćemo. Ovako započinje sva prava prijateljstva. Znači, prvo što je rekao, ajde snimamo video, prvo mi naređuje. I onda kaže da iznenadimo moju verenicu. Znači, nije rekao devojku ili on je veren. Bukvano, znaš, da me uvati na osjećanje, da mi bude teško. I onda, njoj je Tesla dream car. Znači, bukvano kao njoj, meni nije, ali njoj. Eto zbog nje, ne zbog mene, zbog nje. E, ljudi, samo da kažem da... Da smo vozili Citroen i već bili nazad kući. A ne može to, Tesla. Sad ćeš ti napisati u komentarima. Znao sam da je Tesla sranje, gleda, ne može da uključiš struju. Ajde, gledamo Netflix. No. Ne, nemoj zezat. Nemoj zezat. Plug bay available. Treba kartica. Moramo bar ovih pola sata da iskoristimo. Oh my god. Ajde, ajde. Be range anxiety, range anxiety. Što neću rikvert? Ja nisam vezan, ja sam pod stresom, ljudi. Tu sad U-turn. U-turn, znači... Dok si sigurno želiš da kupimo test, koliko čovjek ima range anxiety. Ja, izgubio sam kosu već po sebi. Da vidimo do BG koliko nam treba. Samo dva postereš da napuniš. Dva postereš. Toliko možemo peški da odguramo, bre. Še? Pao ti neki telefon, što sam stavio? Ode iPhone 3 ili... Nemo da ga puniš! Nemo da ga puniš! Trošimo bateriju za iPhone. Gasimo plavo svjetlo! Gasimo... Manji brajte s gaski. Gasi klimu sve. Ti uči autopilot, ajde. Ne, rajde spavaj mi. Ne rajde. Bocu, boli, skačite previše, imamo kilaže, brate. Spini desnom kamerom. Idi desnom tom kamerom. Gdje smo sad ovo, ja ovo bi lijepo znao. Jedan Big Mac, obrok sa... Je li nešto rekao, brate? Rekao, welcome. Jedan, zaoz do jugo se lego. Selo, no. Ne puni se dobro, neki bil mezi moj parkirao ovde. U, ja isto, znači. Nero, gde je punjač? Gde je punjač? Gde je punjač? Gde je punjač, Nero? Gde je punjač? Gde je punjač? Svaki sekund je bitan. Nero, bita se! Nero, gde je punjač? Gde je punjač? Nero, gde je punjač? Čekaj, nije, gotovo. Si uspio? Skin. Pej. Dobre. Se stvarno plaća, no? E, da voziš juga. Iš uvijek nema shodna kada se sprdaš kad si ozbiljan. Stvarno? Da. Kako da glumim? Snijem govornu poruku mami na francuskom da ne kažem da je volim. Ali nekako malo lepše, ne samo volim. Je t'aime. Je t'aime. A l'infini. A l'infini. Je. Ma. Ma. Pelle. Je m'appelle. Mi poupou. Kako dobro rekao sad, a? Je t'aime à l'infini. Je li dobro? Bilo je, okej. À l'infini. Što mi nije je t'aime? Je t'aime à l'infini. Ajde, reci pre nešto. Je t'aime à l'infini. A, je t'aime? Je t'aime. À l'infini. À l'infini. Bravo, to je baš bilo dobro. Je t'aime à l'infini. Ja ću mi s njim bolest. Rekao sam. Šta sam rekao, volim te beskonačno. Volim te beskonačno. Jup. Pa reseče me čovjek. Slikali. Slikali kao auto. A nije svi da smo. Wow. Dobra pesma. Ćao, jedan Big Mac obrok sa Coca-Cola. Znači sad, aj sad puzim, hoće on ići dole ili će zakočiti skroz. Znači ti se možda daš malo gasa da bi se on punio. Ajde. Ne, pomera se. Ne. Pusti. Ide jedan. Evo ovako. Ajde sad se puni. Ajde sad tako idemo uzvor, on izvor dok se napuni. Kako se to kaže? Ugrađuje nego... Uspeli smo ljudi knap da dođemo sa kilometrima, tako da Amil je preživio i ona otišao je da se dopuni za večeras malo nešto. Punjenje nije zezancija. Znači ja sad te da pitam, when is your birthday? Kao, kada je tvoj rođendan? Dobro. When is your birthday? March 1st. When is your birthday? Ja
mi smiješno. Ja sam jako umoran odbio. Tebi koja je druga prijela? Marta, ne, Maja. Jako sam ljudi umoran i ovaj... Hvala.